Dobar dan i ove nedelje. Ovo su tri tačke na N1, kao i uvek nedeljom popodne. Pet lepih priča imam za vas danas. Pa da počnemo odmah. Ja sam li položila kurs, Herr Kraus? Dozvolite da vam predstavim moju saradnicu, Fraulein Vera Pešić. Drago mi. Ova žena je opasan agent Rajha. Ne možemo da pustimo nacističke špijunčine da nam tek tako vršili po našoj državi. Zato te još jednom pitam. Kako si upoznala Karla Krausa? Imaš još dosta toga da naučiš, šac. Počelo je. Poljska će pasti. Ja bar mislim da sam na pravoj strani. E, pa ja mislim da niko ne zna koja je prava strana. Obaveštajac koji radi za jednu stranu obično pogine. Onaj koji radi za više ima neku šansu da preživi. Moram priznati da se divim vašem stilu, gospođice. Pešić. Vera Pešić. Jesi li i dalje u kontaktu s Englezima? Idem kod Vojvode Pećanca. Očekujem. To je ta žena Vojvoda. Oj, stani! Imamo li dogovor? Opasna si ti, žena. Vera. Jako se radujem mojoj današnjoj gošći, jednoj od najprominentnijih, najcenjenijih mladih glumica naših i najzaposlenijih samim tim. U ovom trenutku izašla je sa probe u Ateljeu 212 da bi mi se pridružila u emisiji Tri tačke i jako sam joj zahvalna na tome. Jovana Stojiljković, zdravo i dobrodošla. Zdravo! Pretpostavljam da si u strašno uzbudljivom periodu, eto, spremaš novu predstavu, pričat ćeš nam posle šta snimaš Južni vetar i ono što je najuzbudljivije u ovom trenutku, čekate premijera filma Vera za nekoliko dana. I već sam trailer koji smo videli govori nam koliko će to biti uzbudljivo. A kako iz tvog ugla to sad izgleda kada je sve završeno? Pa da, uvek je stresan nekako taj period pred premijerom filma, jer to nije kao u pozorištu da bilo šta može glumac da iskontroliše. To je već sada prošlo kroz nekoliko ruku od režije, montaže, kolor korekcije pa nadalje. Tako da je sada samo na tome da oslušnemo i da vidimo šta će, kako će publika reagovati. Jako sam uzbuđena jer je film Vera negde do sada najveći bio zadatak za mene i imala sam najviše i broje snimajućih dana i zaista sam uradila veliki posao, tako da, eto, sad nekako je došlo na red da oslušnemo i da vidimo šta će publika i kako će publika reagovati. Da, mnogo si ti važnih i velikih poslova uradila za svoje mlade godine. Lepo je što si skromna, ali shvatam, ovo je ipak velika uloga, glavna uloga žene koja je bila zapravo naša Mata Hari, sa našeg podneblja. Da. Da, zanimljivo je zato što Vera Pešić je postojala, ali ja mislim da jako malo ljudi zapravo zna ko je ona bila. Nje nema u udžbenicima iz istorije i slabo se zna, s obzirom i na to da je radila za tajne službe. Nije to različite. I meni je bilo zanimljivo da negde uživim taj autentični, poseban lik Vere Pešić, s obzirom da je ona mlada devojka došla iz Sjerinske banje ili Leskovca u Beograd, očekivala je da se osamostali, zaposli, zaljubi. Međutim, u tom jednom mračnom periodu pred sami Drugi svetski rat, pred početak, ona biva, jel, na neki način izmanipulisana i samim tim kako bi opstala i preživela, ona odluči da počne da radi na više strana. Tako da je radila za jugoslovensku službu, britansku i nemačku i negde za taj kratak njen život preživela mnogo, mnogo toga i drago mi je da smo, eto,
dobili i da smo mi dali neki filmski testament pravi veri. Da, s koliko poverenja si ti ušla u ovaj projekat prema reditelju, prema celoj ekipi? Ovo je scenarista i reditelj je Nedeljko Kovačić i ovo je prvi put da, ovo je njegov prvi film. Da, zato te i pitam, da. Da, nisam znala ništa o tome, ali sam se oduševila kada sam pročitala scenario. Jako mi se dopala priča i baš mi se dopalo na način na koji je on napisao taj lik. To nije stereotipna žena u tom periodu, napisana onako da je ona, ne znam, u nekim situacijama. Teško je pisati o ženama, mislim da se zato tako malo i snima zbog neke kompleksnosti ženskih likova i žena uopšte, tako da je ona imala i neke stereotipno muške situacije u kojima se našla i to mi je bilo zanimljivo da nije gledao samo jednostrano to iz njegove muške perspektive. A tokom samog rada sam ja onda preuzela nekako tu veru, to i on dobro zna u kontekstu toga da sam stvarno uvek dolazila sa više varijanti kako bismo mogli neku scenu da uradimo i dosta sugerisala i negde se to definisalo i kroz samo snimanje i kroz partnere, naravno, koji su igrali sa mnom, ali moram da priznam da je cijela ekipa iza kamere bila jako profesionalna, to su veliki profesionalci, od direktora fotografije Duleta Ivanovića pa nadalje. Cijela ekipa je već ono dugo u poslu, tako da sam se osjećala sigurno i bezbedno nekako. Da, na fotografijama Nebojše Babića smo videli koga sve tu još ima od glumačke ekipe uz tebe. Premijera je kad? Od 10. je u bioskopima, je li tako? 9. novembra je premijera u Tržnom centru Galerija u Cineplex bioskopu, a od 10. novembra je distribucija to širom Srbije. Onda ćemo mi ići po gradovima, to Novi Sad, Niš, Kragujevac. I moram da kažem da stvarno je divna glumačka podela. Da kažem da su moje kolege koje su pored mene u filmu Tika Stanić, Petar Zekavica, Vuk Ostić, Viktor Savić, Nikola Kojo, Aleksandra Srećeković Kubura, Anita Mančić i mnogi drugi. Izvrsni glumci. Da, uzbudljivi dani su pred tobom. Moram samo još nešto te pitam, pošto stvarno, rekoh malo pre, za svoje mlade godine si dosta igrala i dosta glavnih uloga u jako važnim projektima i filmovima i serijama. I dobila si Caricu Teodoru svoje vremeno. Nedavno sam pričala s Ljubinkom Klarić o tom prokletstvu Carice Teodore, koje snađe često glumice da po par godina po dobijanju te nagrade ništa ne igraju, ima i njih više. Tebi se to nije desilo? Hvala Bogu, nije. Ali, a znaš za tu priču? Nagrade su važne i one jesu podstrek. I meni je Carica Teodora i bila na neki način me mapirala u kontekstu toga da drugi reditelji i kolege kažu, vidi koja je ova nova mlada glumica. Tako da to jeste važno i moram da priznam da je nekad i finansijski jako važno kad si mlad, da ti potrebna i ta pomoć, ali meni se srećom nije desilo zato što sam se ja zaposlila u ateljeu 212 jako brzo posle akademije i onda je to jedna velika sigurnost za glumca da prosto ima priliku da radi u pozorištu svoj posao. Da, i da je negde uzemljen, da. Šta spremaš sad u ateljeu? Spremam novu predstavu u režiji Jovane Tomić, tekst je pisala Alice Birch, koja je, zanimljivo mi je što je ona radila dramatizaciju ove poznate serije Succession, neku od epizoda, i Normal People, tako da u podeli su moje drage, divne kolege, ali i prijatelji Tamara Dragičević, Ana Mandić, Uroš Jakovljević i Aleksandar Vučković. Tako da nam je jako lepo na probama. Predstava će se zvati Revolt i isto je onako o zanimljivom položaju žena i muškaraca i o tom odnosu i šta je uopšte feminizam, ali mi onako mislim da ćemo napraviti jednu onako toplu verziju toga što će biti u moru svih ovih informacija nešto što nam treba. To je neki poziv na ljubav i na empatiju. Što mislim da iz ove perspektive je jako važno. Naravno. A kad nisi u ateljevu, onda si uglavnom u Barandi i snimaš Južni veter, ili tako? Da. Šta sve mladost može da izdrži? Da. Znači, kažem, šta sve mladost može da izdrži? Nema stajanja.
Da, da, pa mladost može, ali ja sam ajde da kažem i dalje mlada glumica, nego se trudim sad stvarno da radim neke stvari koje me zanimaju ili za koje ja mislim da bi trebalo da radim. Tako da nije samo da po svaku cenu treba raditi. Treba malo i doživjeti nešto i konzumirati život kao tako. Naravno. Trudim se da nađem tu neku prirodnu meru. Mislim da je to važno. Ne bih više htela da te zadržavam jer znam da te kolege čekaju na probi i zahvalim im se mnogo u moje ime. Ma dobro, imaju druge oni scene da rade. Imaju druge scene da rade. Ne, nego bih ja samo volela, pošto ipak bilo bi prirodnije da se vidimo ovako uživo u studiju na jednoj dužoj priči, kada budeš imala malo više vremena, ja ću da pratim šta se dešava pa ću da te pozovem eto kad budeš imala vremena da se vidimo ovde u studiju. Okej? Jako bih voljela. Ja pratim vašu emisiju i divan ste sagovornik, tako da bih voljela i lakše nekako uživo. Pa naravno. Ovo je katastrofa, ovo telefon. Jeste, ali navikli smo. Vidim sad samo sebe. navikli smo za vreme korone na sve, tako da pomaže i ovo, ali zovem te ja pa se vidimo. Hvala ti mnogo, srećno s premijerama i sa svim u buduće. Hvala puno na pozivu i evo pozivam sve da dođu u bioskop i da gledaju Veru. Hvala ti. Ćao. Ćao. Pri Fakultetu dramskih umetnosti u Beogradu postoji laboratorija interaktivnih umetnosti, ja se tako zove. Tako se zove, da. I Jovana Karaulić, moja današnja gošća, je jedna od ljudi koji gravitiraju oko toga i prave nam pozorište čuda sad u narednim danima. Od 10. do 14. će to trajati. Ja ti želim dobrodošlicu prvo. Hvala puno. Budem pristojna. A šta znači pozorište čuda? Pozorište čuda je zapravo platforma za dijalog između nauke i umetnosti, a u principu je glavna aktivnost projekta Curious koji realizujemo kao laboratorija interaktivnih umetnosti FDU sa partnerima iz Belgije, Bugarske i Italije. Dakle, to je projekat podržan od strane Kreativne Evrope i bavi se razumevanjem mogućnosti izvođačkih praksi u kontekstu ovog dijaloga sa naukom. Tako da je Pozorište čuda zapravo festival koji u našem slučaju sada traje 4 dana i predstavit će preko 10 produkcija koje zajedno realizujemo sa partnerima iz navedenih zemalja i programi će biti usmereni na različite naučne discipline, imaće interdisciplinarni karakter. Dakle, produkcije uglavnom podrazumevaju saradnju između naučnika i umetnika u kontekstu prevazilaženja određenih barijera koje postoje u razumevanju naučnih rezultata koje nam mogu biti značajne za razumevanje današnjice. To sve zvuči jako zanimljivo, ali evo ja pokušavam da shvatim gde može da se napravi kopča između nauke i umetnosti. I tekako može. Pa kako može, da. I tekako može. Dakle, to je jedan kolaborativni interdisciplinarni pristup. U ovom konkretnom slučaju radi se o proširenim predavanjima. Oni imaju naziv Augmented Lectures. Njihov utemeljivač je i naš gost na festivalu, jedan od izvođača Andrea Brunello iz Italije. Dakle, radi se o zajedničkom stvaralačkom procesu između naučnika i umetnika u saradnji sa rediteljem, gde se na izvođačkim principima gradi dramaturgija ili narativ onoga što će naučnik govoriti publici i na što bolji komunikativni način zapravo predstaviti svoje naučne istraživačke rezultate. To je interesantno. Jeste, da, to je, art science nije toliko zastupljena dimenzija u komunikaciji nauke kod nas i u regionu, dakle nije to naša posebnost i zato smo posebno srećni što imamo mogućnost da u ovom projektu učestvuje pre svega laboratorija interaktivnih umetnosti, ali i nastavnici, ali i studenti našeg fakulteta koji učestvuju u realizaciji, na što smo posebno ponosni. Dakle, sada to je jedna dimenzija uključivanja u neke druge perspektive kada su izvođačke prakse u pitanju. Kada su u pitanju studenti, to su studenti produkcije, pretpostavljam. Tako je, to su studenti katedre na koji inače ja i predajem, menadžment i produkcija pozorišta, radija i kulture, ali i studenti drugih, dominantno sa te katedre, ali i studenti drugih katedara.
Dakle, u laboratoriji interaktivnih umetnosti su profesori sa katedre za dramaturgiju, kameru, dizajn zvuka, tako da svi ti studenti prosto imaju priliku da učestvuju u ovakvom procesu. Mi sada u okviru projekta Curious i Pozorišta čuda završavamo i turneju imerzivne predstave koje je režirao profesor Mirko Stojković, koja je sada išla u ove partnerske zemlje i imala izuzetno značajne rezultate i vidljivost. Takođe, u toj predstavi su učestvovali u organizacionom smislu i naši studenti. A Pozorište čuda se dešava drugi put, ali tako Pozorište sada? Pozorište čuda se dešava drugi put. Prošle godine je bio lokalnog karaktera, ovog godine je međunarodni festival, dakle, daleko složeniji format. I nekako očekujemo, dešava se u različitim prostorima, u gradskim. Nekako smo želeli da predstavimo savremeni pozorišni sistem i kroz poziciju prostora, pa tako od Narodnog pozorišta, Ateljeja 212, Bitefa, Zvezdara teatra, pa do Magacina, Fakulteta dramskih umetnosti. Dakle, na različitim lokacijama pozivamo, naravno, publiku i gledaoce da se dodatno informišu na našim kanalima komunikacije, sajtu FDU-a ili mrežama Laboratorije interaktivnih umetnosti, gde vrlo temeljno predstavljamo svaki pojedinačni program. Da, znači mi možemo da prisustvujemo tome. Tako je, program je otvoren, besplatan. Ali treba se prijaviti, ali tako? Ali zbog ograničenog kapaciteta i već velikog broja prijava nekako podstičemo da se ipak popuni forma, jer će onda ta mesta ipak biti izvesnija. Dakle, recimo, imamo prostore koji primaju samo 50-ak ljudi u publici, a imamo i prostore koji primaju značajno više. Tako da je poželjno da se prijavili. Generalno, program otvoren i besplatan. Da, dobro. Gde je taj formular? Znači, na našim kanalima. I na sajtu, ali i na Instagramu, i na Facebooku, mislim, na svim mogućim mrežama. Dakle, nama u ovoj komunikaciji, animaciji publike dosta pomažu i drugi fakulteti, drugi instituti, jer je nekako svima u interesu da razumemo koliko je značajna u stvari ta spona između nauke i umetnosti i na koji način umetnost može da prevaziđe te barijere u razumevanju određenih, možda komplikovanih naučnih sadržaja. Pored glavnog programa postoji prateći koji je više edukativni program koji realizujemo u saradnji sa EU Info centrom. Dakle, imat ćemo 14. novembra panel sesiju koja će opet govoriti o kombinaciji i mogućnostima dijaloga umetnosti i nauke koji realizujemo sa Centrom za promociju nauke i sa predstavnicima EU delegacije, kao i sa pozorištem iz Italije koje će biti gost na festivalu. Otkrivamo nove svetove, ko zna koliko ćemo ideja dobiti gledajući nešto. Hvala vam što nam ovo priređujete, znači od 10. do 14. u više prostora, Pozorište čuda, Jovana Karaulić bila je gošća Tri tačke, docentkinja na Fakultetu dramskih umetnosti i članica Laboratorije interaktivnih umetnosti, gde su okupljeni, čuli ste, i profesori i studenti i pokušavaju da umreže umetnost i nauku, jako interesantno. Hvala mnogo. Hvala vam. Na gostovanju. Nekoliko godina se nismo videle, mada ja vrlo pomno pratim sve što ona radi preko društvenih mreža, naravno, gledam kako širi svoje vidike, otkriva neke nove stvari u životu, a one sve koje su nam odranije poznate i dalje su tu, njena karijera napreduje i zaista autentičnost njenog dizajna je nešto što je stvarno izdvaja i u velikom svetu u koji je otišla odavno. Jovana Đurić, umetnica i dizajnerka nakita, moja gošća danas, javlja nam se iz Tuluma u Meksiku. Dobro jutro. Dobro jutro. Odavno si otišla, Jovana, zadnji put kad smo se videli, videli smo se ovde u Beogradu, u koji ćeš uskoro doći ponovo, ali stvarno sad već ima baš mnogo godina kako si se odselila u Ameriku, je li tako? Da, ja sam se odselila 2000-te. Znači, ovo je sada 22. godina. Da, i van kuće. Da, i mnogo godina si radila i za neke druge kuće, radila si i za Givenchy, radila si za Tiffany. Ti si bila nekako opča, čini mi se, za te velike kompanije između Evrope i Amerike. Ti si se našla tu negde između. Jesam, i to je interesantno. Mislim, nisam o tome davno razmišljala, ali se sećam da sam u Americi
na nekim sastancima gde smo morali da kažemo da prevodimo kreativne direkcije iz Pariza i Givenchya timu američkom koji ima potpuno neko drugo shvatanje naših nekih ideja, gde recimo mala priča, tim koji hoće da pravi neku kolekciju insistirao na tome da se koriste zvezde da bi se to vezalo za 4th of July, za 4. juli u Americi, gde je to sad nezavisnost i tako dalje, a u Evropi i Ricardo Tisci u tom trenutku, zvezda, naravno kao i svima nama, predstavlja, je vezana i za komunizam, i za streetwear, i za jedan totalno drugi životni stav. Tako da prevođenje jedne ideje tim u Americi koji totalno, da kažem, do nekle operisano nekih naših nazora, naše istorije, naših referenci, jeste bio jedan interesantan aspekt mog posla. Da, ja sam htela malo samo da se vratim u prošlost. Jeste davno bilo, nego zbog naših gledalaca koji te možda ne znaju tvoj rad, da steknu neku sliku kako si ti počela. Znači, počela si u velikom stilu, da tako kažem, radeći stvarno za vrlo, vrlo velike kuće. Međutim, tvoja želja uvek nekako bila da se odvojiš i uspela si u tome u gradu kao što je New York i radiš zaista veličanstven nakit. Stvarno, ovo što možemo sada da vidimo na tvojim rukama, je jedan deo toga, mnogo toga inspirisano orlovima, kandžama. Uopšte je jedan nakit, ja bih rekla, za snažne žene. Da, hvala. Mislim, osjećam se definitivno ponosnom i srećnom što sam uopšte na tom putu, što sam izabrala taj put, što sam slušala, da kažem, i svoje srce i svoje neke porive. Čak i to što sam ja otišla u Ameriku u trenutku kad sam studirala tri fakulteta. Sam bila na istoriji umetnosti, na akademiji koju sam se trudila da upišem tri godine i na fakultetu konceptualne umetnosti koji je bio neki manja neka inicijativa u Beogradu u tom trenutku. Ja sam u tom trenutku odlučila da sve to napustim i da odem za Ameriku jer sam imala porev, imala sam osjećaj da jednostavno nema zaustavljanja. Ne znam zašto. Jednostavno, Srbija mi u tom trenutku bila tesna. Nisam imala viziju da ću moći i da uspem i da preživim biti posvećena svojoj umetnosti. Jednostavno, i taj poriv da se rašire vidici, da se proba nešto novo, da se nađem sama na svom putu. Tako sam i krenula. I čitav taj put i van Srbije, naravno Srbija mi je ne samo uvek u srcu, nego jednostavno to sam ja. Ja sam Srbija, ja sam sebi Srbija. I sve to što smo mi i sve ono što smo i od čega smo ponosni, čime smo ponosni i sve ono čime nismo ponosni, to je sve deo našeg unutarnjeg miljeja sa kojim se mi onda kad smo sami na svom putu nosimo, jer se to sve pojavljuje, dobro i loše. I onda se nosiš sa tim i gledaš kroz sebe šta zadržavam, šta otpuštam, šta lečim, šta negujem i tako dalje. I onda na tom putu se stvar dolaze neki, da kažem, odluke, dolaze neke odluke čemu ćemo da se posvetimo. I meni se desilo da mi ta odluka i taj poriv da se posvetim i sebi, da se posvetim svom nakitu je bio veoma, veoma jak. I ja sam kroz godine negovala to i u jednom trenutku se odlučila da se tome posvetim i to je stvarno jedna intimno duboka odluka bila, zato što ja se definitivno identifikujem sa svojim radom. To je nužni deo mene, to je jedan produžetak i mog pokreta i mojih misli i toga da sam iz Srbije i toga da sam otišla u Ameriku. To je jedna, znači, sve ove stvari koje pravim, one su manifestacija ili materializacija svih tih poreva i svih tih nekih malih
misli i osjećanjem. Koliko je divno slušati tebe i uopšte ljude koji sa toliko strasti govore o onome što rade i s koliko ljubavi. Zato i nastaju tako divne stvari. A ti si sad na tako, rekla bih, jednom dobrom mestu u životu da možeš da imaš svoj biznis i svoju umetnost koja se realizuje i dalje u Njujorku, a da živiš zapravo negde gde ti je mnogo prijatnije u ovom trenutku. Zato i jesi u Meksiku trenutno. Da. Kako na ta dva fronta voziš? Mislim, šta se desilo? Ja mislim da situacija sa COVID-om koja se desila, koja nas je sve kontrahovala i zarobila, u isto vreme je nas je, ja mislim, i pritisla da izađemo sa one druge strane i da stvarno budemo svesni toga malo više, malo dublje, šta nam prije, šta nam ne prije, koji su nam prioriteti, gde smo to mi, kako se odnosimo mi sami sprem toga što smo kreirali u svom životu i odluke koje smo doneli. Odlaženje iz Njujorka u nekom smislu i nebivanje tamo neprestano je možda neki ekvivalent napuštanja Srbije kad sam se cijelo svoj život trudila da upišem akademiju, kako sad ja da napustim Beograd i da napustim akademiju, mislim. Ali imala sam svoje razloge za to. Tako isto sada i u Njujorku, 20 godina u Njujorku nisam se okrenula da pogledam jedno drugo mesto i onda odjednom, ali nije baš bilo odjednom, odluka da se bude negde drugde. Zato što se u jednom trenutku, možda jednostavno faze se završe pod jedan, pod dva, neke stvari izvrše svoju funkciju, neke stvari gledamo sa drugim nekim očima, i definitivno imamo u nekoj drugoj fazi imamo druge prioritete. Ja mislim da bivanje u Meksiku i bivanje povezano sa ovim energijama ovde, sa prirodom, sa ljudima koji su toliko povezani sa zemljom je definitivno nešto što mi sada ne samo prija, nego ja mislim da prija i da je nužno u ovom trenutku svim ljudima na planeti koji su shvatili da smo toliko se odrekli i samih odrekli se prirode, odrekli se hrane na jedan organski način, odrekli se sebe, odrekli se svog tela, odrekli se onda i nužno svoje moći da pravimo odluke koje nama čine dobro. I sada se to okreće, mi se, da kažemo, budimo, vraćamo se zemlji, vraćamo se nekim nazorima koji su malo dublji i malo više povezani sa našim srcem i sa našim unutarnjim identitetom koji je bio malo zamazan. Da. I tu si našla svoj mir. Čime se baviš kad si u Meksiku? Kako izgledaju tvoji dani? Imam jaku i razvijenu spiritualnu praksu, da kako kažem, koja je jedna intimna praksa. Znači, dosta meditiram, imam svoje instrumente sa kojima isto pevam i meditiram, dosta crtam. Jednostavno, povezujem se sa sobom i sa svojim radom na neke načine na koje sam se povezivala iskreno, intimno, kad sam bila mnogo mlađa. Pa onda igrom života zaboraviš sve te mehanizme, da kažem. I sad se vraćam i negujem to. I u principu dosta posla je vezano za New York, iako sam ja ovde, tako da imam pun radni dan regularno sa ljudima koji mi prave neke stvari u New Yorku, sa radnjama koje sad treba da prodaju, novu kolekciju i tako dalje. Tako da sam ovde kao, znaš, digital nomad u nekoj varijanti. Za nekoliko dana opet ipak ideš u New York poslom. Pomenula si novu kolekciju. Da. Šta nam ona predstavlja? Posle 8 godina rada i razvijenja, sad se sve to uobličava i stavlja, da kažemo, neki pedestal, neko postolje gde je ova kolekcija oduvek želela da bude, a to je lansiranje kolekcije u 18-karatnom zlatu. I to je jedan sada novi, da kažemo, kontejner, jedno novo postolje za neke stvari koje znaš od ranije, ali se otvara sada polje za neke druge, malo čak i skulpturalnije komade. Tako da je sve i dalje u familiji Horusa. To je jednostavno
groove u kome se sve dešava i kome se, da kažem, posvećeno, ali sa novim komadima. Tako da sad idem u New York za par dana. Deo sam jednog velikog događaja koji se dešava u New Yorku, koji se zove New York City Jewelry Week, znači nedelja posvećena nakitu, koji je u svojoj petoj godini i koja više manje izgleda kao Fashion Week, a više kao neko stvaranje kulture i komunikacije koje se dešava na polju nakita. Zato što je nakit toliko jedna razvijena i raznovrsno polje i komunikacije i kreacije i biznise svega. I toliko ima različitih grupa koji, ne znam, pripadaju različitim delovima čitavog tog nakitnog ekosistema. Sad se ovim događajem dovodi zajedno. I organizujem jedan panel diskusiju nakit kao element promene. Znači, šta se dešava sa nama ili sa nakitom kad nakit od jedne intimne komunikacije sa nama postaje komunikator ili simbol ili signal za stvaranje jednog šireg polja komunikacije. Kada moj nakit prestaje da bude moj nakit i postaje nešto što sad ja tebi signaliram. Imam dvoje prijatelja koji su u tom polju, isto će da budu sa mnom po panelu i baš se radujem tome. Ja se radujem što sve tako dobro ide i što se te cigle lepo ređaju u tvom životu. Dolaziš za nekoliko meseci u Srbiju. Jel ću te videti? Nadam ti se u studiju na jednoj... Ja se nadam. Ako sam pozvana, dolazim. Nego šta si, nego si pozvana. Mnogo ti hvala na ovoj priči. Danas jako mi je drago da sam te videla. Još mi je draže što ću te videti uživo i uživaj u New Yorku i u svojim uspesima. Drago mi je što si podelila ovu priču sa nama. Hvala puno. Šaljem puno ljubavi, sreće, zagrljaja i svega najboljeg svim tebi i svim slušalcima i gledalcima moje emisije. Hvala vam. Hvala tebi. Uzvraćamo. Ćao. Gledate ga svake nedelje na Novoj. Ja mislim da on ni sam nije sanjao kad je bio mlađi da će završiti kao TV lice. Evo sad ću to i da ga pitam. Slobodan Loka Nešović, direktor Maskom Rekordca, TV lice komičar. Se mogu da te sad nazovem komičarem? Jesi ti sad komičar? Pa vidi, znaš šta, oficijalno jesam. Mi imamo udruženje humorista Beograda i imam člansku kartu broj 11, tako da formalno jesam. E, pa dobro došao. Mislim, najgori sam od svih ovih koji poznajem, ali jesam, hvala, da. Da, dobro, humorom si se ti uvek bavio, pošto se znamo, jel, više decenija, to mi je jasno, ali mislim da stvarno nisi slutio kad si bio mlađi da ćeš završiti na televiziji. Ne. Ništa u tvom životu nije išlo u tom pravcu. Pa ne, jeste. Ima sam ja onu kratku avanturu na televiziji na NTV Studio B kad je krenuo, ako se sećaš 90. kad je krenuo Videodrom. A joj, jeste. Tako je, vidiš, zaboravila sam ja to. Da, to je bilo. Da, ali nekako je uvek sve bilo okrenuto muzici u suštini. Da, sam ja video sebe u medijima kao profesionalni izazov nikad, mislim. Tako da, evo, to što se desilo, ja sam se slučajno zahvaljujući Ivanu i njegovoj ideji kako bi to trebalo. Kako je tebi s njima tamo u studiju? Moram ti reći da je iza kulisa još zabavnije. Sad ja, mislim, ja uživam u tom društvu, meni su oni jako simpatični i užasno su duhoviti i strašno brzi. Vrlo su ovako intelektualno izazovni. Znaš, teško je s njima, kako bih rekao, razmenjivati. Pa, zato te i pitam. Tako da u tom smislu je dobro. Dobro je za trening mentalni. Oni su brži i bistriji od mene. Tako da imam svaki dan trening. Ono su svake nedelje jedan ozbiljni trening s njima. Ne, uvek se pitan kad gledam tako neke emisije, znaš, sigurno imaš nekad lošije dane i kada dođeš, ne mogu kažem nespreman, jer su tu stvari neke spremljene, a većina je improvizacija i stvar trenutka. Ali znaš ono kad si uspavan, kad nisi sam svoj i onda treba da radiš tako nešto. Šta se onda radi? Hvala Bogu, njih je četvorica pored mene.
pa su i bolji od mene, tako da ja nekako se zakačim za nekog od njih i onda me oni iznesu. Mislim, oni su stvarno, moram da kažem, izuzetno profesionalni. Oni su baš u jednom ozbiljnom drilu non stop, jer oni non stop rade. Tako da, ja mislim da oni ne dozvoljavaju da ta vrsta obstrukcije sa strane, tipa raspoloženja ili bilo što tako utiče na njihov rad. Mislim da su strašno profesionalni, zato toliko to traje i zato je toliko uspešno. Ja mislim da je to jedan od glavnih razloga. Pored toga što su užasno zabavni i duhoviti. Da. Imamo 100 tema za danas. Tvoj bend je ponovo na okupu. Ja, da. Mislim da jest. Da, Crna lista, misliš? Da. Crna lista, da. Mi smo napravili, mislim, ničim izazvanu pauzu od tih godinu i po dana zbog COVID-a. Snimali smo tu ploču. Najzad smo je završili i ona izlazi ovih dana. Band se zove Crna lista. Mislim, još nije doživao veliku popularnost, ali nadam se da hoće uskoro. To izlazi tokom novembra, tako da ćemo krajem novembra imati neku promociju. Zvaćemo te da dođeš da čuješ malo. Dosta smo dobri. Ja sam vrlo zadovoljan to pločom i svi koji su čuli. Dugo je trajalo da se napravi zbog COVID-a, ne zbog nas. Mi smo to dosta brzo snimili. Ali evo, dočekali smo i to. A to je dalje na krilima panka? Pa ne, to je jedan, u stvari, jedan projekat. Tu se desio jedan vrlo zanimljiv istorijski trenutak od 80. do 81. godine. Ta prva generacija panka, svi pogrešno misle da je novi talas, odnosno ove grupe iz Paket aranžmana, da su oni bili ti nosioci promene u Beogradu na toj New Wave sceni. U stvari su bili ti punk bendovi koji su napravili, ti klinci koji su bili mnogo mlađi od njih. Među njima sam bio i ja, i Branko Rosić, Arsenijević, Juro Đurić i kako se zove, Srđan Dragović, neke od imena koje publika verovatno prepoznaje. I oni su prvi napravili, mi smo prvi napravili te punk bendove. Međutim, bili smo klinci između 14 i 16 godina uglavnom svi. Niko od nas nije uspeo da napravi od toga diskografsku karijeru. Porno nas je završilo u vojsci, tako da su ti bendovi jako kratko trajali. Međutim, ta muzika koja je tad nastala vrlo spontano u beogradskim podrumima, taj čašće na akustičnim gitarama, nikad nije stigla da se zabeleži kako treba na nekom nosaču zvuka. I stvari, to je naš projekat. Crna lista je praktično band koji se stoji od članova koji su svirali po svim tim grupama i koji su sad odlučili da to zabeleže, jer je stvarno ta muzika je fantastična. Ja mislim da je mnogo bolja od onoga što je posle promovisana kao novi talas, i ona je bila neki vesnik promjena u Beogradu, i to je ta prva velika kulturološka promjena koja se desila, i nju su iznali ti klinci iz Beograda, taj beogradski punk kako se zove. Te kasnije je došla ova generacija koja je posle, svi znamo, kao novi talas, ono što je bilo okupljeno oko Paket aranžmana. Da, to je znači omaž jednom vremenu, u suštini. Pa, mislim, nismo to zamislili kao putovanje u sentimentalnu prošlost. Mislimo da smo mi mladi, svež punk band, pošto niko od nas nije postao profesionalni muzičar, pa se nismo u tom smislu oštetili, jel, u toj karijeri, tako da to zvuči tačno onako kako smo mi to zamislili pre 40 godina, zvuči kao da sviraju klinci od 15-16 godina. I zato sam zadovoljan, ta energija je tu. Da, ali ono je strašno interesantan, taj kontrast tog zvuka i toga kako vi izgledate sada. Da, pa dobro, sad uvijek nešto kontroverzno mora postoji, samim tim interesantnije, ali ne izgledam, ne znam, mislim, ja čak ne razmišljam toliko o tome. Ne pričamo o godinama, pričamo o stylingu, niko od vas ne izgleda kao punker. Pa ne, mi smo se stilizovali u Tarantinovom stilu, mi nosimo crno odela, bele košulje, crne kravate, nekako to je za jednu bandu u akciji, mislim da je to najbolji dizajn, tako da mi je to tako. Da, i super je kada imaš sobstvenu diskografsku kuću pa možeš sam sebi da izdaš ploču. Da, nisam ni nudio nikom, moram reći, tako da nisam hteo da nikom dam tu privilegiju objavi tako dobar album. A majke mi je dobar, čućeš stvarno. Čućemo. A druge važne stvari koje se dešavaju u okviru Maskoma su nešto što ti je trenutno, čini mi se, prioritet. Pa jeste, to je jedan proces, to je neki, ajde kažem, vrhunac došlaši karijere. Naime, Warner Music, naš dugogodišnji partner, odnosno jedna od major kompanija, jedan veliki međunarodni muzički konglomerat, je napravio investiciju u Maskom i postao je suvlasnik u našoj kompaniji, što je za nas onako jedan veliki događaj. Mislim, ne samo za nas, pošto je prvi put, to je presedan, tako da je za domaću muzičku industriju nešto od, ja mislim, prvorazrednog značaja da se tako nešto dešava.
Ti procesi su poznati, oni su se dešavali uglavnom po zemljama istočne Evrope posle pada Berlinskog zida, međutim, mi smo naravno koji uspemo silom se ukočili u našoj tranziciji, ali evo, ali se sad desilo to i nama. Mi smo prva kompanija na Balkanu koja je neka velika major kompanija inostrana investirala. A šta to znači konkretno za naše tržište, za našu scenu? Pa znači puno, mislim, znači prvenstveno s aspekta, mislim, mi smo svi preduzetnici, ovaj biznis je u privatnim rukama u Srbiji samo 20 godina, mislim, tako da smo mi vrlo mlado tržište koje se razvija, ali smo uspeli, Maskom je uspeo za tih 20 godina koliko postoji da postane kompanija koja može prvo za početak da izađe u susret izazovima velike kompanije pred nju postavljaju, mi čim imamo infrastrukturu da možemo da se uklepimo u tako jedan veliki sistem. U tom smislu je dobro što je tržište uspelo da izrodi privatne kompanije koje su imali vrlo težak put da se izbori, da opstanu, da jedna velika američka strana kompanija to prepozna kao kompaniju s kojom može da radi. Tako da u tom smislu na preduzetničkom nivou znači da mi možemo da izrodimo privatne kompanije koje mogu da rade po svetskom standardu. Što se tiče domaće industrije, to znači puno. To je standardizacija, to je uvođenje nekih drugih vrednosti, donošenje know-how i znanja na koji način se proizvodi i marketira muzika. Takođe je vrlo bitno, otvaraju se vrata da naši izvođači kroz saradnju sa nama izlaze na evropsko tržište, to što je nama jedna od najvažnijih agendi u celom ovom procesu i neki plan za narednih nekoliko godina. Nama jeste ideja da uz pomoć infrastrukture koju Warner ima na globalnom nivou, koja je nama sada dostupna, da krenemo da onako agresivno krenemo jedan izvozni posao, tako da kažem, ne znam koji bolji termin da nađu u ovom trenutku, ali da pokušamo da plasiramo domaće talente na evropskom tržištu. Na pravi način, ne u smislu da sviraju u dijaspori po klubovima, nego da izađu na evropsku i nadam se svetsku scenu. A to su baš dobre vesti. Pa da, to su odlične vesti. To je vrlo ohrabrujuće za nas, za kao kompaniju, mislim i za tržište, i za umetnike, i za razvoj umetnike. Mi ne donosimo samo taj marketinjski know-how i pristup globalnom tržištu, donosimo i ozbiljnije investiranje u proizvodnju, sam proizvodni proces, od čega dosta pati naša muzička industrija, jer su resursi za proizvodnju dosta slabiji i proizvod se proizvodi, ja kažem, u polukućnim, poluamaterskim uslovima i to je, govorim u smislu angažovanja producenata, kompozitora, tekstopisaca, koji mogu da učine proizvod mnogo boljim i da ga podigru na neki evropski ili svetski standard. Dobro, ali imaš već neki plan koga ćeš da izvoziš? Pa mi smo potpisali dugoročnu saradnju sa mladom perspektivnom zvezdom. To je mladić, znaju ga ljudi, verovatno zove se Sergej Pajić. On je već TikTok superstar, ima preko milion pratilaca na TikToku i ne znam, nekoliko stotine hiljada na Instagramu. Sa njim smo radili tri singla do sada i ja mislim vrlo uspešna, koji su najuspešniji singli u njegovoj karijeri. Sada razvijamo priču dalje i ona mi je, mi očekujemo da će on napraviti iskorak u Evropu. On ima sve što je potrebno, ima izgled, ima talenat, ima posvećenost radu, ima dobar tim ljudi oko sebe, tako da ja očekujem da ćemo mi nešto s tim napraviti. Ima još nekoliko njih. U pregovori smo, tako da ne bih sad otkrivao to, ali Sergej Pajić je jedan od projekata kojima se intenzivno bavimo sad. Da, dobro. Kako ti sa svojim sad iskustvom, ne samo u muzičkoj industriji, nego i životnim i muzikom koju si slušao kroz život, kako vidiš ovu domaću scenu mlade? Sad žanrovski više ništa ne možemo da odredimo i to je dobro, čini mi se. Pa da, to je. Ima svega. Ima sve. Ali su potpuno drugačiji od nas. Pa jesu, da. Desila se, mislim, i tehnološka i kulturna revolucija i prosto, ja bih rekao, vi imate danas, ja mislim da svaki soliter ima po jednog izvođača koji u svojoj sobi na kompjuteru nešto pravi i proizvodi tu muziku. Nenormalno, užasno veliki broj pesama izlazi na dnevnom nivou. Ja podržavam sve to. Mislim, sad mi možemo da pričamo o nekim estetskim kriterijuma, da li se nama nešto dopada ili se ne dopada. Međutim, jedna nova generacija, oni žive u 21. veku, rođeni su u 21. veku, ovi koji danas izlaze na scenu i ovo je njihovo vreme. Mislim da im je tehnologija i jednostavnost pristupa
tržištu omogućila da oni dođu do eksplozije u proizvodnom smislu. Nije sve, taj kvantitet ne rađa uvek kvalitet, moram da se ogradim tu. Ali ja mislim da je ta muzika, kako god nama bila neslušljiva, muzika vremena u kome oni žive i oni prave za svoju publiku. Kao što je moji mami i tati vrata bio neslušljiv punk ili ne znam šta, tako da je mnogima ovo neslušljivo. Međutim, moram reći da sam ja u poslednje vreme nekako prihvatio taj zvuk, razumeo šta se tu dešava i prosto profesionalno mi moramo da podržimo talent. Ako oni imaju tržište, to je još bolje za nas. A Crna lista za svoju dušu? Pa da, pa dobro i za dušu onih drugih kojima se to dopada. Mislim, ono što je dobro u današnjem muzičkom svetu je to što je sva muzika sada dostupna. Ti ne moraš, ti si ranije imao ploču pa te si izgrebe pa više ne možeš da je pustiš. Ona je, više nije u ponudi pa ne možeš da je kupiš. Ti sad možeš da slušaš muziku iz 50-ih, 60-ih, 80-ih. Imam puno mladih koji danas otkrivaju muziku 70-ih i 80-ih. To je isto dobro. Peo, recimo, Crna lista ima nenormalnu uspeh u Japanu iz nekog razloga. Mi imamo neke fanove u Japanu koji u streamingu. Da, druga teritorija po broju streamova koji pravi je Japan. Japan je vrlo specifično tržište. Oni tako, njima nije bitno na kom jeziku pevaš. Tako da, u tom smislu, recimo, Crna lista je jer posle Srbije je najuspešnija u Japanu. O Bože! Ali to je, da se vratim na ovu našu priču od ranije, to je i za Sergeja Pajića i mnogi drugi mladi izvođači koji zastupaju na scenu jedna šansa koju nikad nisu imali, niko ranije nije imao na svetu, da oni mogu da nije nemoguće napraviti uspeh na nekom potpuno nepoznatom meridijanu u Aziji, u Južnoj Americi, ja, u Africi, mislim, to je sve moguće. Dobro je da se otvaraju putevi i da se ide ka tome. Naravno, i ovo da, je bila potrebno je znanje i umeće i infrastruktura za tako nešto, to ne može da se desi preko noći, ali je moguće. Da, i eto, dešavaće se. Hvala ti što si bio moj gost danas. Nema gledamo čemu, te na hvala novoj, na pozivu, da. Sa muškom ekipom i nadalje. Hvala ti. Ćao. Ća. Pre nekoliko dana u Dorćol placu zatvorena je jedna izložba koja je trajala nedelju dana, koja je bila jako interesantna, saznaćete kroz naš razgovor danas i zbog čega. U tom smislu, nažalost, malo kasnim, ali nikada nije kasno za ljubitelje umetnosti da se upoznaju sa radom umetnika i da zavole nešto i, Bogu hvala, imamo i sve medije koji nam u tome pomažu. Moj gost danas je Želimir Barić, umetnik. Dobar dan, Želim. Dobar dan. Svaka izložba je uvek jedno veliko uzbuđenje za onog koje priređuje. Kako je to bilo vama, pošto nekoliko godina niste izlagali? I pretpostavljam, kad se napravi jedna pauza, da bude uzbuđenje još veće. Pa istina, svaka izložba je priča za sebe, razlikuje se od projekta do projekta. Tako i ovo je bila čudna, eto, baš u nekoj toj spontanosti, kako se desilo. Nešto, sem radova i postavke, ništa nije bilo pripremljeno i išlo nekim svojim tokom. I, eto, kako su nastajali ovi radovi, pretpostavljam, kroz godine? Pa jeste, ova serija je, ovo sada što je bilo u Dorćol placu, to je u zadnje 3 godine nastalo. Ali ja se bavim ovim, kako da kažem, ovom tematikom već nekih više od deceniju, ali to, pošto je čelik i zahtevan jedan proces, onda ja nekad moram da napravim pauzu, pa promenim mediju, promenim tehniku kojom radim, ali se vraćam ovo. Da, primetila sam i u ranijim nekim radovima da su zapravo životinje i insekti inspiracija često. Pa, meni zapravo je priroda inspiracija i to što priroda proizvede nemoguće je ni zamisliti nekako, ali to ostavlja baš jedan prostor gde idejno mogu da se igram, jer u tom procesu nije to, ni ovi fosili nisu oni baš anatomski u svaku koščicu tačni, ali ne može se učiti anatomija iz njih, ali je jedan proces koji
koji je po meni čudan i koji, evo, vidim i da privlači pažnju i drugih. Jeste, jeste, stvarno jako interesantno. Vi ste se vratili pre nekoliko godina u zemlju, otišli ste početkom 2000-ih, je li tako, u Milano? Tako, da. Zašto baš Milano? Pa, igra slučaja života, tako je bilo da bi bila zakazana jedna izložba. Uradio sam tu izložbu, svidio mi se odnos galerija, odnos države Italije prema umetnicima i onda sam ostao i zapravo nije bila greška ona, pošto jedno veliko iskustvo sam dobio koje... Ne znam, treba probati uvek i treba iskoristiti bilo koju šansu koju život pruži i na kraju krajeva bolje probati pa ne uspeti nego ne probati. Tako je. Pretpostavljam da je iz Milana put kraći ka drugim nekim evropskim i svetskim centrima. Vidim da ste izlagali u Engleskoj, jel tako? I dosta ste putovali. Za umetnike je strašno važno da putuju. O tome sam često pričala sa brojnim vašim kolegama. Ta razmena, neka ideja i utice, inspiracije, svet su od jako velikog značaja za nekoga ko stvara. Tačno, i ta interakcija, mislim, svaki umetnik, ajde da kažem, svako kreativno biće i socijalno biće, pa onda podrazumeva se i da umetnici imaju komunikaciju između sebe i da jednostavno u toj komunikaciji dolazi i do novih ideja, jer umetnost jeste to da jedna ideja je sposobna da proizvede niz drugih ideja i mislim da je to jedina svrha što jeste, a sa druge strane, ta podrška koju umetnici imaju konkretno u Italiji ovde izostaje i jer ovde su svi nekako i ovde ima dobrih kreativnih ličnosti, ali svi kao da su u bunkerima neki, ne znam ja, recimo u Italiji ja sam radio, kad sam došao dobio sam prostor odmah da radim u jednoj Art Factory, The Bug se zvao, i tamo sam sreo druge autore, upoznao nove tehnike, nove materijale i jednostavno iz toga i kvalitet rada se poboljšava, kako da kažem. Kako bi ta podrška mogla ovde, recimo, da se realizuje? Šta je ono što bi bilo izvodljivo u našim okolnostima? Pa ne znam, ja mogu da kažem šta je razlika. Razlika je da tamo, ovde ima neki konkurs, ali sve je to, mislim, to je i normalno. Ali tamo, recimo, i budžet za umetnost je mnogo veći i za kulturu. A nas kao da je neko ubedio da možemo da živimo bez kulture. I onda sama ta organizacija gde jedan event ili jedna izložba vas vodi ka drugom eventu, drugoj izložbi i tako se to dešava, pa odatle i London, Basel i svi ti gradovi gde sam, eto, gde mi je čast da sam učestvovao i da sam radio. A šta vas je vratilo kući? Pa ponovo život. Bio sam se razboleo, pa sam imao jednu tešku operaciju pre 4 godine, ali sa druge strane dobio sam blizance i tako. I sada sam to prihvatio. Mislim, to me je sve promenilo i više nigde ne žurim, ništa više ne moram, sledim neki svoj tempo i koristim to sada što nisam imao ranije. Da, do tih mudrosti se uvek nekako stigne tek kada se nešto desi. Svi mi znamo da treba malo da usporimo i da više pazimo sebe i da više cenimo sve što imamo, ali nekako dok te nešto ne tresne, teško da možeš. Zaboravljamo stvari koje jesu bitne. I to je tačno. Čovjek dok ne izgubi zdravlje, ovo ne zna ga ceni. Tako i ja sam pravio grešku. Nisam imao vremena. Morao sam ovo da stignem, Jednostavno, sad je to drugačije. Prvo, sledim sebe, jer bez... Ako ne negujem sebe, nisam koristan ni svojoj porodici, okolini, kulturi. Naravno. A kako se to odrazilo na vašu umetnost i na ono što radite, stvarate? Pa sad, to je čudno. Recimo, ja uopšte tu nemam problem. Ja znam tačno sledeći korak koje ću raditi. Jednostavno, neki moj mentalni laboratorio radi u glavi. I nisam jedan od tih koji kad završi nešto, onda...
po meni je to jedan proces koji je završen. Ja doživljam neku katarzu gde sam oslobođen svih tih ideja koje su kojim sam robovao, ajde kažem, u svojoj glavi. I sada kad to pređe iz nekog idejnog nivoa u materiju, ja sam slobodan i, kako je kažem, oslobođen prostor za nove projekte i za nove ideje. Onda moram da vas pitam ono što većinu vaših kolega pitam, jer ono, stalno pokušavam sebe da stavim na vaše mesto. Kada neko kupi nešto što ste vi stvorili, i kada treba se rastanete sa nečim, kako vi to podnosite? Ja, recimo, uopšte nemam problem s tim. Ima umetnika koji su posesivni, koji smatraju svoj rad svojim čedom, od koga ne mogu da se odvoje. Mislim, ja smatram da je to moje, ali, kažem, u tom momentu kad sam ja to fizički završio i, kako je kažem, završio jedan rad, meni taj rad više, meni nije potreban, ali ljubiteljima umetnosti, neko koga ja vidim, koga prepoznam, da on stvarno uživa u tome, njemu to više treba nego meni. I ja nemam problem odvojiti se od svog dela, jer moje delo tada kreće neki novi život da živi kao i ja i kao i svi mi. Tako je. Jako mi je interesantno jer svako nešto drugačije odgovori na ovo pitanje, zato što stvarno svako ima drugačiji odnos, istina. Ali ovo je zapravo nešto što bi trebalo bude tačno, to nastavlja da živi negde drugo. Tako je, ne treba biti posesivan prema tome. Da. Moj savjet je to. Vi ako se ne oslobodite jedne stvari, ne oslobođete ni prostor, ni mesto za nešto drugo. Tako da. Da. Izložba je završena u Dorćol placu. Evo, imali smo priliku danas u tri tačke da vidimo veći deo onoga što ste u zadnje vreme stvorili. Šta je sledeće za vas? Pa, kažem, sad ću se malo odmoriti od čelika, pošto je ovo stvarno jedan proces koji iziskuje i izuzetno me troši, ali ne u tom smislu, fizički je naporan. Ali ja ću se sigurno vratiti na to posle jednog vremena, jer sad sam nekako zasićen time. Planiram sada da radim neke, da se ponovo vratim instalacijama, jer to sam recimo zanemario, jer nisam imao prostor gde to da radim. Sad sam napravio atelje u kome konačno mogu da radim šta hoću i kako hoću. I mislim da ću početi da radim neke isto projekte koje su vezane već za neke moje prošle instalacije. I to je jednostavno, radit ću nadgradnju toga. Jao, kakva je divna sloboda biti umetnik. Nije lako, ali divna sloboda. Da, tačno. Nije lako, jako, baš zato što ste sam svoj gazda i jednostavno vi odlučujete i kad ćete raditi, kad nećete raditi, ali to ima i drugu stranu gde mora da postoji jedna organizacija i nekako se organizuje život, jer svi mi živimo i plaćamo neke račune i nešto i dovijamo se kako to da bude u nekom skladu. Da, ali sloboda je najbolja od svega i divni su vam ovi radovi. Hvala što ste bili moj gost danas i srećno u nove pobede. Hvala vam. Tri Jovane, jedan Želimir i jedan Slobodan bili su gosti danas u emisiji Tri tačke. Čekam vas ponovo sledeće nedelje. Doviđenja.